Ivan, evo predivan dan pred nama, lepo vreme, puno, možemo reći ne samo Piroćanaca, vidimo da ima i ljudi sa strane. Recite mi koliko je pasa prijavljeno za takmičenje i koji je nivo ovog takmičenja? Evo ovako, Kinološko društvo Pirot u saradnji sa gradom Pirotom, javni preduzeće Komunalac organizuje, mogu slobodno da kažem, tradicionalnu devetu nacionalnu izložbu pasa svih rasa. Za ovu priliku odabrali smo dobre kinološke sudije, međunarodne arbitre. To su Dejan Radenković, Dragan Krstić, Stevan Simonović i Predrag Stamenković. Delegat je Nebojša Nedeljković. Što se tiče broja prijavljenih pasa, na ovu manifestaciju prijavljeno je negdje oko 160 u katalogu. Imamo u dopuni još 20, znači oko 180 pasa. Imamo izlagači iz cele Srbije, kao i izlagači iz Bugarske, Slovenije, tako da nam je drago što svi oni posećuju ovu manifestaciju. Vidim da će psi biti podeljeni u nekoliko kategorija, što je normalno. Tako, oni se dele po grupama, po rasi, za sve najuspešnije obezbedili smo bogat fond nagrada, kao što su pehari, za najmlađe izlagače, za sve najmlađe izlagače obezbedili smo medalje, tako da će svi biti zadovoljni, nadam se, ove dane.